dobrodošli u ove pesme, u ove vaše lične minute. Pozivam sve devojčice, pozivam i sve dečake da pričaju, da pevaju, samo da ne čute, da pričaju, da pevaju, samo, samo, samo da ne čute. Drugari, dobrodošli i u ovu emisiju i naravno pevajte s nama. Kolibrići, da vas pitam, da li možda znate ko je napisao reči za ovu divnu pesmu? Čitajoba Zmaj! A znate li možda i ko je komponovao ovu pesmu? Ne znam! Pa dobro, onda evo ja ću vam reći. Ovu pesmu komponovao je naš današnji gost, kompozitor Petar Popović. Pero, za tebe imam samo jedno pitanje. Sve tvoje pesme si komponovao na stihove Čika Jova Zmaja. Da, to je tačno, Dragane. Zmaj je moj najomiljeniji pisac za decu. Ako si primetio, posebno mesto na ploči ima pesma Leti li dete. To je zbog toga što je to moja prva pesma koju sam naučio na pamet i što me podsjeća na jedan događaj iz djetinjstva. Ispričat ću ti. Jedne godine došlo je vreme kad su moji drugovi trebali da se upišu u prvi razred osnovne škole, a pošto sam bio godinu dana mlađi, rešili smo ipak da se ja upišem. I jednog dana otišli smo u školu, tamo je bilo još mnogo dece, posle izvesnog vremena počeo upis. Moji drugovi su glatko prošli, a kad je došao red na mene, učitelj me upitao, kako ti je ime mali i koliko imaš godina? Petar Popović ima 6 godina. E pa Pero, ti si još mali, dođi sledeće godine. Ali, druže učitelju, počeo sam uzbuđen, ja znam sva slova, znam da čitam i znam i da recitam. Vidi, vidi, ajde da vidimo šta znaš da recitaš. I ja sam počeo da recitam pesmu Leptir i dete. Trudio sam se veoma, kad sam završio poslednju strofu, sa strahom sam pogledao učitelja, on je ustao, prišao mi, potopšao me po glavi i rekao, e, Petre, i ti si od danas postao đak. Od tada je pesma Leptir i dete moja najomiljenija pesma, Dragane. Divno. Predlažem da tu pesmu Leptir i dete ostavimo za kraj, a sada da čujemo pesmu Ali je lep ovaj svet. Ovde cvet, tamo njiva, tamo njiva.
Zato velik, jer ja imam druga, jako kao čelik. Veliki se odmor mojim drugom kiti, zato što me drugar od čvrgera štiti. Zato kad zazvoni, cela škola zna, da tad stižu veliki, odmor drugi ja. Zato kad zazvoni, cela škola zna, da tad stižu veliki, odmor drugi ja. Zato kad zazvoni, cela škola zna, da tad stižu veliki, odmor drugi ja. Zato kad zazvoni, cela škola zna, da tad stižu veliki, odmor drugi ja.
Rekao sam još na početku da ćemo ovu emisiju da završimo pesmom Leptir i dete. Pa da je čujemo. I vidimo. Hvala našem današnjem gostu Petru Popoviću na ovim divnim i prijatnim pesmama. A vama svima doviđenja do sljedeće emisije i do novih pesama. Ćao, drugari! Doviđenja do novih pesama, do novih vaših ličnih minuta. Pozivam sve devojčice, pozivam i sve dečake, da pričaju, da pevaju.